Za školu uvek moram da ustajem rano, to mi mnogo smeta braćo zato što je stvarno zajebano. Tuširam se jednom u nedelju dana, da li smrdim, zato me stvarno zabole banana. Toliko rano ustajem da moram sunce da čekam, nemam para za igronicu, dužine moram da štekam. Drugari me čekaju, idemo da pikamo lol, a da idem ja u školu imam veliki bol. Hranu nosim svaki dan i to me mnogo smara, da bih se najeo u školi mi baš treba brda para. U školi ne mogu da se derem i zato mi stalno seru, a na času ne mogu da pričam dok mi mozak peru. Hemičarka priča o formulama, nekim geografičarka pita gde se nalazi Peking, ali ja im kažem da me za te stvari uvo boli. Mene mnogo smara škola i da blame više volim. Da li kapirate da je u školi najgora stvar vonja, zato što kroz celu školu i kroz svakih onih vonja. Tetkicu pitam nezainteresovana je ona, boli nju uvo što se smrdi na govna. I niko ne razume koja je to muka kada se umesto papira koristi moja gola ruka. To je bruka, loša burka, dobro nisam kapetan kuka, sada kukam mnogo štuca, hoću sebi nogu da pucam. Niko ne shvata moje probleme, ali trebalo bi za sledeći vers da se spreme. Ne pogađaju me dvojke ani kečevi, brate moji nastavnici to ne mogu nikako da shvate kada izađem na tablu, uglavnom ništa ne znam jer prosvetni sistem kod nas je jako sjeban. Ne vežbam u školi pamet nego naše pamćenje, to je apsolutno svačeg vremena traćenje. Volao bih da učim kako se brzo prave pare, a ne da sedim po ceo dan u klupi ja za džabe. Teruje me da radim na času zadatke, a ja ne mogu da razmišljam od bola moje patke. I zbog toga nastavnica meni mnogo smeta, upisuje mi keca, a ja imam iku 200. Žalim se nastavnici, kažem to nije fair, ajde rođena dajte mi trojku na ler. I stvarno ova žena neće trojku da mi dadne pa me natera opet godinu da padnem. Deca ne mogu u školi da se muče, ne mogu kao mladi po ceo dan da uče. Treba im sloboda da se razvije kreativnost, a u školi postiže se samo možda na pasivnost. A nastavnika fizičkog stvarno boli uvo, ponaša se kao da decu nikad nije čuo. Baci im loptu, da im se otarazi i priđe nekoj ribi, kaže čao mala kakva si. I za odmor u pekari brate uvek je guži, skoro uvek ispred mene se ubaci neka kurva ružna. Ali dobro oprašta jer ima dobro dupe, pa imaš šta da gledam dok čekam red za burre. I ni malo mi nije pomogla sa ona matematika, pola dece posle škole ne zna šta je gramatika. To je se zato što prosveti nije stalo, sve bi bilo drugačije da potrude se malo, jer oni su ti koji se staraju o deci. Šta bi nas se ove stvari rekli naši preci, sramota se mota u ovoj pesmi bez spota. Subscribeujte, lajkujte ovog idiota.